23. avgusta 1995. godine, 31-godišnja Donna Winger je upravo sletela na aerodrom. Pokupila je prtljag i krenula u potragu za privatnim taksijem koji su njeni roditelji angažovali. Naime, Donna je sa svojom tromjesečnom ćerkom bila u poseti roditeljima na Floridi i upravo su se vraćali svojoj kući, Springfieldu u Illinois. Kako se ne bi mučila sa malom bebom, roditelji su angažovali taksi koji će je sa aerodroma odvesti kući, budući da je do njene kuće imalo oko 2 sata vožnje. Noseći u jednoj ruci prtljag, a u drugoj auto sedište u kojem je spavala Bailey, Donna je ugledala 27-godišnjeg muškarca koji joj je mahao i držao tablu na kojoj je bilo napisano njeno ime. Vozač joj je pomogao da ubaci prtljag u gepek, a potom je smestila Bailey na zadnje sedište i sela je pored nje. Vozač je također seo u automobil i krenuli su. Čim je seo u automobil, vozač je počeo da priča. Predstavio se kao 27-godišnji Roger Harrington i rekao je da živi u blizini. Par minuta su ćaskali o vremenu i saobraćaju. Roger joj je uputio par komplimenata vezano za njen izgled, a onda su Donini odgovori postajali sve kraći. Ona je bila jako umorna od puta i želela je samo da spava i da se odmori. Međutim, Roger baš i nije imao nameru da prestane da priča. Nastavio je da joj postavlja pitanje za pitanjem, a onda su njegova pitanja postala neprimerena. Počeo je da ispituje o njenom seksualnom životu. Da li voli orgije, da li bi htjela da dođe na neko od njegovih žurki. Donu su ovakva pitanja poprilično isprepadala i na kraju mu je rekla da ne želi više da razgovara sa njim, da beba spava i da ne želi da je probudi. Međutim, Rogera to nije zaustavilo. On je nastavio da joj postavlja jako neprijatna pitanja koja su bila sve eksplicitnija, a njegova vožnja je postajala sve brža i opasnija. A onda je počeo da joj priča o glasovima koje čuje u svojoj glavi. Rekao je da je jedan od glasova koji u posljednje vrijeme često čuje lik po imenu Don, koji mu govori da radi neke ružne stvari i da nekoga povredi. Razume se da je ovaj razgovor isprepadao Donu i da je mislila da ovaj muškarac hoće da povredi nju i bebu. To se nije dogodilo. On ih je zaista vozio kući i kada je konačno ušao u njihovu ulicu, Donna je odahnula. Kada je zaustavio taksi, zgrabila je Bailey i izletela iz kola. Brzo je pokupila prtljag i praktično otrčala u kuću. Odmah je zatvorila i zaključala vrata, potom je virila gledajući da li će Roger da ode, što se i dogodilo. Tada je došao njen suprug Mark, koji je radio nešto u podrumu i čuo je da je ušla u kuću. Taman je hteo da je pita kako je prošao put, kada je shvatio da je ona isprepadana, te je dotrčao do nje i pitao je šta se dogodilo. Tada mu je Donna sve ispričala. Iako je na prvi pogled Mark delovao prilično smireno, u sebi je besneo. Pitao se odakle pravo tom čovjeku da dovodi u opasnost život njegove ćerke i žene. Kada je završila priču, Mark je rekao da zapiše sve čega se seća, kako bi to kasnije mogli da iskoriste ukoliko se odluče da ga prijave. Ona se složila da je to pametna ideja i zaista je zapisala sve. Kada su se oboje malo smirili, stvari su počele da se vraćaju u normalu. Devojčica se valjala i smejala po podu i oni su joj se pridružili tako da su ostatak večeri proveli opuštajući se i uživajući u svojoj malenoj devojčici. Već narednog jutra je delovalo kako se stvari u njihovoj kući vraćaju u normalu. Mark, koji je bio nuklearni inženjer, spremao se za posao dok su Donna i Bailey sedele u kuhinji. On je sedeo par minuta sa njima, a potom je otišao. Mark i Donna su bili jedan od onih savršenih parova. Bili su u braku već 6 godina i veoma aktivni u svojoj lokalnoj sinagogi i imali su dosta prijatelja. Prijatelji su Marka opisivali kao tihog, ali sa izuzetnim smislom za humor, a Donu kao osobu ogromnog srca i širokog osmeha. Ona je bila od onih osoba koje kada uđu u neku prostoriju, kao da se cijela prostorija osvetli. Venčali su se 1988. godine i željeli su veliku porodicu.
vrlo brzo se ispostavilo da Donna ne može da ima decu. Međutim, njihova ljubav je bila jača i od toga. Mark je toliko voleo Donnu da za njega to nije predstavljalo nikakav problem. Naprosto, usvojit će dete i imat će srećnu porodicu. U junu 95. godine želja para bit će konačno ispunjena. U bolnici u kojoj je Donna radila se upravo porodila jedna tinejdžerka koja je želela da dete da na usvajanje. Njih dvoje su odmah predali zahtjev za usvojenje i par dana kasnije u njihov dom je stigla prekrasna devojčica. Going to come live with us. And who do we see but the mommy? How do you feel, Donna? I'm overwhelmed. And I just want her to know that it just so happens that the day she's coming home to us is the anniversary of our engagement of Mark and I. Oh, isn't that wonderful? Here comes our special delivery. Oh, look. Oh, sweet. Kada se Mark tog dana vratio kući sa posla, seli su da večeraju. Donna je pričala o putu i koliko su se lepo provele, kada je iznenada zazvonio telefon. Mark se javio, ali sa druge strane nije bilo odgovora. Par sekundi kasnije veza se prekinula. Potom se Mark vratio za sto, a Donna je nastavila priču. Par minuta kasnije, telefon je ponovo zazvonio. Mark je još jednom ustao, ali se ponovo sa druge strane linije čula samo tišina, a veza se potom prekinula. Ovog puta Mark je već bio uznemiren. Setio se da je prilikom rezervisanja Donna morala da upiše njihov broj telefona i neki unutrašnji osjećaj mu je govorio da pozivi uopšte nisu ni greška ni slučajnost, već da je sa druge strane linije bio čudni taksista koji je dan ranije uznemiravao Donnu. Njegova žena kao da je čitala njegove misli i izgovorila: "Kladim se da je to bio Roger." Te večeri, iako telefon više nije zvonio, oboje su bili na ivici živaca. Po nekoliko puta su provjeravali sva vrata na kući i skakali su na svaki šum. Donna je stalno obilazila Bailey, koja je bezbrižno spavala u svom krevetu. Njih dvoje gotovo da nisu spavali celu noć. A čim je svanulo, Mark je uzeo telefon i pozvao kompaniju za koju je Roger radio i podneo je prijavu protiv njega. On je prepričao incident koji se dogodio u kolima, ali je istakao i da veruje da Roger stoji iza anonimnih telefonskih poziva. Koliko sutradan, predstavnik kompanije Mark uzvratio poziv, izvinjavajući se za neprijatnost koju je Donna imala i obavestio ga da je vozač Roger Harrington suspendovan na 6 mjeseci. Ali telefonski pozivi nisu prestali. Zapravo su bili sve učestaliji. A svaki put kada bi se Mark javio, sa druge strane bio muk i veza bi se prekinula. 29. avgusta, 6 dana nakon Doninog i Bailinog povratka, Marku je prekipelo. Pronašao je dokument o rezervaciji taksija i na njima se nalazio Rogerov broj telefona. On je odmah okrenuo navedeni broj. A nakon što se Roger javio, Mark mu je pretećim tonom rekao da ako ne prestane da ih uznemirava telefonom, da će pozvati policiju. I pre nego što je Roger uspeo išta da odgovori, Mark je prekinuo vezu. Znao je Mark da ova njegova pretnja ništa neće promeniti. Roger je očigledno bio mentalno oboleo, a verovatno je i jako ljut zbog suspenzije, ali to je bila jedina mogućnost koju je on tada imao. Tog dana, oko 4 sata popodne, Mark je bio u podrumu kada je začuo neko lupanje. Popeo se u stepenice, otišao u hodnik, ali ništa čudno nije video. Onda je otišao do sobe u kojoj su ostale Donna i Bailey kada je on sišao u podrum. Ali tamo je zatekao Bailey samu, na sredini kreveta. To mu je već bilo zabrinjavajuće, jer Donna nikada ne bi ostavljala bebu na mestima gdje je postojala opasnost da bude povređena, a sa kreveta je mogla da padne, a Donne nigde nije bilo. Tada je ponovo začuo lupanje i shvatio je da dolazi iz drugog dela kuće. Brzo je stavio jastuke oko Bailey kako ne bi pala sa kreveta, izvukao je pištolj iz noćnog stočića i odjurio u deo kuće iz koga je čuo lupanje. Zaputio se ka trpezariji, a kako se približavao,
Srce je toliko jako počelo da mu lupa da više ništa nije mogao da čuje. Samo jedan korak ga je delio od trpezarije. Čvrsto je stisao pištolj i zakoračio. Prizor koji je tada ugledao bio je stravičan. Njegova supruga Dona je klečala, a iza nje je stajao čovek koga nikada do tada nije video, sa čekićem u ruci. U trenutku kada je zakoračio u trpezariju, taj čovek je zamahnuo čekićem i udario Donu u glavu. Krv je prskala na sve strane. Mark je počeo da vrišti, a onda je čovek ponovo zamahnuo i udario je po već napukloj lobanji. Mark je uperio pištolj i pucao. Pogodio je napadača dva puta u glavu. Ispao mu je čekić iz ruke i on je pao. I dalje vrišteći, Mark je preskočio napadača i stigao je do Done, klekao pored nje i uzeo je u naručje, ali za nju je već bilo kasno. Dok je Mark kroz suze dozivao Donu, shvatio je da je napadač nekako uspeo da se pridigne. Nije imao vremena da dohvati pištolj koji je ispustio kada je zgrabio Donu, ali se ispred njega nalazio čekić. Mark ga je zgrabio i njime udario svom snagom napadača u grudi. Čovek je pao i više nije ustajao. Mark je još jednom pokušao da povrati Donu, a onda je otrčao do telefona i pozvao policiju. Kada su policija i hitna pomoć stigli, ušli su u kuću i zatekli Marka kako kleči i jeca nad telom svoje žene, a napadač je ležao samo par koraka od njih. Za divno čudo, i pored dve prostrelne rane kroz glavu, napadač je i dalje bio živ i tiho je stenjao. Policajci su u brzini slikali scenu koju su zatekli i odmah pritekli u pomoć Marku i Doni. Donu i njenog napadača su izneli na nosilima hitne pomoći, a Marka su detektivi odvojili u stranu kako bi ispričao šta se dogodilo. Pre nego što su ih stavili u kola hitne pomoći, detektiv Cox je iz zadnjeg džepa napadača izvukao novčanik i pronašao je isprave. Bio je to 27-godišnji Roger Harrington. Kada se detektiv Cox vratio u kuću, Mark je sedeo na ivici kreveta, klateći se i jecajući i uporno se pitajući da li će njegova žena biti dobro. Ali niko nije znao da mu da odgovor na to pitanje. Tada ga je detektiv upitao da li je prepoznao napadača. Mark je odmahivao glavom, a onda se u nekom trenutku zaustavio, pogledao u detektiva i rekao: "To je bio Roger, mora da je to bio on." Detektiv je potvrdio. Kada su mu policajci rekli da je verovatno njegova prijava uzrokovala da Roger napadne Donu, Mark se potpuno slomio i histerično je počeo da plače. Za to vreme Roger je preminuo. Što se tiče Done, ona je preminula 40 minuta ranije, odmah po dolasku u hitnu službu. Ispostavilo se da je Roger bio psihijatrijski bolesnik već nekoliko godina unazad, mada nije imao policijski dosije. U kući su policajci pronašli Doninu belešku šta se dogodilo sa Rogerom. Poslodavac je potvrdio da ih je Roger uznemiravao telefonom i da je suspendovan. I sve je bilo jasno, slučaj je bio završen. Nakon ovoga, Mark nije mogao da se sabere. Donina porodica je doletela sa Floride kako bi mu pomogli oko bebe, ali Mark je bio u očajnom stanju, a počeo je ozbiljno i da pije. Svi su imali razumevanja za njega. Preživeo je užasnu traumu, ali tako više nije moglo. Imao je bebu o kojoj je morao da se brine. Tako je jednog dana Donina majka sela sa njim i razgovarala. Objasnila mu je da tako više ne može, da hitno mora da pronađe dadilju i da se sabere. Izgleda da ga je ovaj razgovor malo trgao, pa ju je Mark i poslušao. Tako je početkom 96. godine Mark zaposlio 23-godišnju Rebeku Simić, koja je volela decu i uvek je želela da radi sa njima. Kako je Bailey bila potrebna 24-časovna nega, Rebeka se uselila kod njih u kuću. Kada je Donina porodica videla da je Mark stao na noge, da je Rebeka dobra i saosećajna i da se lepo brine o Bailey, pokupili su svoje stvari i vratili se na Floridu. 4 mjeseca kasnije, dok su oni pokušavali da se oporave od Donine smrti, Mark ih je pozvao i obavestio da je Rebeka trudna i da će se venčati. U naredne 4 godine
njih dvoje su dobili još troje dece, a i Bailey su odgajali kao svoje dete. Vremenom su se preselili iz kuće u kojoj je Donna ubijena i našli su veću kuću, prikladniju za šestočlanu porodicu. Ali uprkos svemu, delovalo je kao da Mark ne može u potpunosti da prevaziđe ono što se dogodilo Doni. Falili su mu odgovori, falilo mu je da razume zašto. Tako je periodično odlazio u policiju, u kojoj su ga vremenom svi upoznali, kako bi video da li imaju neke nove informacije i da li su saznali zašto je Roger to uradio. I policajci su bili puni razumevanja prema njemu, ali novih informacija nije bilo, niti je vođena dalja istraga. A onda se februara 1999. sve promenilo. Na telefon za dojave pozvala je žena koja je tvrdila da je u Donino ubistvo bila umešana još jedna osoba. Tu dojavu je primio detektiv koji je bio na licu mesta i već tada je imao neke svoje sumnje. Zato je odlučio da uzme predmet i da još jednom sve pregleda. Listajući predmet, naleteo je na slike koje su slikane odmah po dolasku policije i kada se bolje zagledao, shvatio je da se njihovi položaji tela koji su uhvaćeni na te tri slike nikako ne uklapaju sa pričom koju je Mark ispričao. Nakon ovog saznanja, slučaj je bio ponovo otvoren i konačno razrešen 2 godine kasnije. Naime, policija je pronašla ženu koja je pozvala na telefon za dojave i ispostavilo se da je to Diane Schultz, nekadašnja Donina najbolja prijateljica, ali i Markova ljubavnica. A evo šta se tačno dogodilo. Mark i Diana su započeli aferu malo pre nego što je Bailey usvojena. Između njih dvoje se rodila velika ljubav. A onda je vremenom Mark počeo da priča kako bi im bilo mnogo lakše kada bi Donna umrla. Diane nije mislila da je ozbiljan, ali se ispostavilo da jeste. Kada su se Donna i Bailey vratile sa Floride i kada mu je Donna ispričala neprijatan susret sa vozačem, Mark je shvatio da mu je to idealna prilika. Ubedio je Donnu da sve zapiše, a potom je iscenirao telefonske pozive. A nakon tih navodnih telefonskih poziva, pozvao je Rogerovog poslodavca i prijavio ga. Tog 29. avgusta, Mark je zaista pozvao Rogera, ali ne da mu preti, već ga je pozvao da dođe do njihove kuće kako bi rešili spor. Verujući da će mu to omogućiti da dobije svoj posao nazad, Roger je seo u auto i odvezao se do kuće Wingerovih. U tom trenutku, Mark se nalazio u podrumu, a lupanje koje je čuo bilo je Rogerovo kucanje na vrata. Popeo se, video Donu i Bailey u spavaćoj sobi i otišao je da otvori vrata. Pozvao je Rogera da uđe unutra, što on jeste učinio. Spustio je cigarete i kafu na sto, a potom ga je Roger upucao jednim metkom u potiljak. Kada je čula pucanj, Donna je dotrčala do trpezarije, instinktivno je klekla pored Rogera, a onda joj je Mark prišao sa leđa i udario je čekićem u glavu. Donna se u šoku okrenula i pogledala ga, kada ju je drugi put udario. Pokušala je da se zaštiti rukama, ali bezuspešno. Mark ju je svom svojom snagom udarao čekićem u glavu, ukupno 7 puta, tako da joj je na kraju smrskao lobanju. Potom je otišao do telefona i pozvao policiju. Odglumio je paniku i histeriju i nakon što je prekinuo vezu, vratio se u trpezariju i još jednom upucao Rogera pravo u čelo. Potom je shvatio da će morati da objasni odakle njegovi otisci na čekiću, te ga je zato udario i čekićem u grudi i smislio priču kako je Roger ustao nakon 2 metka u glavu. Namestio je tela tako da koliko toliko odgovaraju priči koju je smislio, a kada je čuo zvuk sirena, kleknuo je pored Donne i počeo je svoju ulogu ucveljenog i straumiranog muža. Nakon ovoga, Mark je zapretio Dajani da ako bude bilo šta rekla, da će i ona biti uhapšena kao saučesnik. Ali nakon 4 godine, ona više nije mogla da ćuti, savest ju je izjedala i rešila je da pozove policiju. Mark Winger je uhapšen i 2002. godine osuđen za ubistvo Donne Winger i Rogera Harringtona na doživotnu kaznu zatvora bez mogućnosti uslovnog otpusta.
Diane Schultz je dobila imunitet od gonjenja i svedočila je protiv njega. Rebecca Simić se razvela i zajedno sa decom se preselila u Kentucky. Sama se brinula o svo četvoro dece i danas su oni odrasli i uspešni ljudi. Ali, to nije kraj priče o Marku Wingeru. On je 2007. godine iz zatvora pokušao da organizuje još dva ubistva. Prišao je jednom zatvoreniku i tražio od njega da ubije Dianu Schultz, bivšu ljubavnicu koja je svedočila protiv njega, i jednog prijatelja iz detinjstva koji je odbio da mu plati kauciju od $1,000,000. Ovaj zatvorenik ga je prijavio i osuđen je na dodatnih 35 godina zatvora.